Zdravo svima, moje ime je Šišmiš i pogledajte, povredio sam se kad sam pao sa drveta. Ja, ne spominjite samo trčanje. Onaj tip je u zatvoru, a zmajica mi se zahvalila. A ovo je moja porodica, hoćete da vidite. Baš me je bolelo puno, sestra se zabrinula. Pa je zato mi čuva. Ovo je moja sestra. Zdravo! A ovo je moj brat. Zdravo. On će uskoro postati tata. Ovo je njena žena. Ona je trudna. Ona ima bebu. I ovo je moja... I ovo je moja porodica. On... Trudnica će uskoro roditi dete i postati majka, a ovaj otac sluša muziku. I evo ga kunić, tu će on mali da spava. Vidjet ćemo da li je devojčica ili dečak. Više želimo da bude devojčica, a najviše blizanci, ali je samo jedno. Zasvirat ću saksofon. Doviđenja. Doviđenja, vidimo se sljedeći put.